Ostali smo ovdje ipak, mislili smo samo da odemo odmah, kao da idemo na Bled, međutim ja sam se probudila onako malo rovita, skroz prehlađena i rešili smo da ostanemo ovdje i dobro što smo ostali baš lepo. Ipak nam treba odmor. Evo, konačno da isprobamo 3 puta. Da. Pošto ga nismo koristili ceo put. Sad smo pravi vlogeri. Da. Ja sam izgleda s posljednje tome snage juče iskoristila i onda sam pala u krevet mrtva. Sinoć je pljuštala kiša, dobro što smo uzeli smeštaj. Ali evo danas isto su rekli kišurina, a prelepo je. Evo ga jezero. Baš je lepo. Ali proći će to do sutra, ja se nadam. Pa sutra onda da idemo dalje, imamo još par dana u Sloveniji. Pa da iskoristimo kako valja. Nego sad posle ovog brda nas više mrzi da vozimo. Mene mrzi da idem i u stepenice. Da. Mislim ne da me mrzi, bole me noge, bole. Mene bole noge jutros kad sam išla u stepenice, kao i ovo sam se umorila. A u stvari nam gore noge. Upala mišića. Imam upalu mišića malo. Ja uvijek ponesem sve lekova svima ono što bi trebalo. Da, otprilike imamo 100.000 lekova i... Ali nisam rinoset ponovno. Naći ćemo neku zamjenu. Da, hoćemo? Ajde. Dan, ne znam koji po redu. Ja pričam kroz nos. Evo ga Rogi. Pogledajte moj outfit za danas. Evo ga Rogi, outfit za danas. I kako se vide ti listovi. Pogledajte ovu mašinu. Rogi je spreman za put u ovom helankama za skijanje i šorcu za kupanje. Mnogo je hladno, morali smo da izvučemo te zimske stvari što su opadali. Sad se pakujemo da krenemo, ovdje smo bili 2 dana i ja sam se malo prehladala, ali vreme je da krenemo dalje. Idemo danas ka Bledu, ali pre nego što idemo tamo, pre nego što odemo tamo moramo da se slikamo sa Kekecom. Rogi, ili idemo danas da nađemo Kekeca? Vreme je da nađemo narodnog heroja. Ovo je terasa koju smo mi okupirali i niko nije smeo da sedi ovdje. Evo, morali smo se zaustavimo specijalno kod Kekeca. Čekaj da zagledam mog drugara Keketa. Kad se vratimo. I lik iz paštete. Pašteta koja nas je vratila ceo put. Hvala ti na tim paštetama, stvarno. Nisi trebao, ali... Kekec. Evo, Dunja mora se presvuče. Previše je hladno. Moram ne da se presvučem. To da se navuče još. Moram pronadam svoj odličaj, jer je jako hladno. Moram i jako da obučem. Da, baš je hladno, pošto idemo sve nizbrdo. Baš će biti hladno sad od brzine. Ali evo, Kekić je ovdje daje snagu. Skuplja snagu za polazak. A moram da obučem jaknu. Znači imam majicu jednu ispod. Imam ovu majicu, imam prsluk. I sad moram i jaknu. Baš je hladno.
I šorc. Šorc preko helanki. Baš je ledeno. Znači sad samo idemo dole i onda je baš hladno. Šta se desilo sve? Prije par dana smo bili na moru, šta je ovo sad? Kakva je ova noća je? Može. Evo nas, ulazimo na biciklističku stazu koja vodi direktno do Ljubljane i do granice sa Hrvatskom. Da, Koliko je dugačka ova biciklistička? oko 200 i nešto kilometara. Au, brat. Ide kroz cijelu Sloveniju. Kroz cijelu Sloveniju ide. A ovo inače ovdje je reka Sava. Au, kako je lepo, čoveče. Rogi je dovukao i moj bajs gore, jer mene zvao srčka da strefi. I evo sad i svoj. Meni nešto loše, vjerojatno od ove prehlade kijevice. Nešto mi nije baš dobro. A malo smo se peli gore pa sad idemo dalje. Stigli smo na Bled. Mrtvi, ali stigli smo. Mislim, ja sam palo živa. Ćeš se kupaš, Rogi? Pa možda ako izađe sunce, odem u vodu. Bolje ne, da i ti da se razboliš. Dobro, ja sam inako završio sam putovanje. Ma nemoj. Ali ovo putovanje nije završilo s tobom. Vidi patkice. Što šetaju. Ovo je jasnije. Da te topli u vodi nego napad. Kafica. Završili sa bicikliranjem, najvjerovatnije. Sutra kreće kiša. Sutra počinje kiša, tako da najvjerovatnije nećemo više voziti.
gotovo pedaliranje? Pa, najvjerovatnije. Za mene jeste, ja sam mrtva. Baš mi je krivo što sam se razbolela ovako pred kraj, ali šta da radim. Naše putovanje se završava. Živeli. Živeli. Ne, ali stvarno gotovo je. Stvarno? Po duši imamo još 2 dana. Treba je smo odmah da idemo kući. Na kraju me sve stiglo. Na Bledu me stiglo sve. A tebe? I tebe isto. Po mene nije stiglo u tom smislu, ali... Mene stigo i umor i prehlada i ta prehlada me ubila i onda nisam baš nešto bila u najboljem raspoloženju juče. I onda smo rješili da završimo, nažalost, put. Trebalo da odvozamo još 50 km do Ljubljana, ali nemamo snage. Nemamo snage. Nema šanse. Ja sam juče mislila da sam ozdravila. Međutim nisam. Danas sam još gore. Ali dobro, danas idemo na voz. Kada me voz? U 12 ćemo da krenemo i oko 2 smo u Ljubljani i onda ćemo 2 dana zablejemo u Ljubljani i to je to. Nema više vožnje. Bilo je top. Dok je trajalo. Mogu ja da snimam. Čekamo voz. Stiže za koji minut. Ovo je My Spirit Animal. Dunji Spirit Animal. Seli smo u jedan meksički restorančik gdje se malo počastimo. Da se Dunja okrepi. Htjeli smo da idemo na pokeball, ali su od koliko 2 komada smo obišli i da oba komada su zatvorena. Jer nemaju povrće. Jer nemaju više povrća. Htjeli smo pojenta da smo htjeli da pojedemo nešto zdravo, a kad smo došli nije radilo, zatvorilo se. I onda sad od zdravog do Laškog. Tako to ide. Nećemo da snimimo šta smo naručili, ali snimamo prazne tanjire. Ono je prelepo. Da prođe. Baš lijepo izgleda. A ja krenula snimam. Gdje idemo, Rogi? Idemo na pokeball. Idemo nešto da ručkamo. Ušli smo u restoran, počela je kiša. Pripremamo se da pojedemo nešto u indijskom restoranu. Dunja, šta kažeš na ovo? Fenomenalno iskustvo. Sad ćemo od Dunje da proba kuglu šećera. Meni se nije svidela. Ako se Rogiju nije svidjelo. Tebi se sviđa. Ti si navikla na ove koncentrisane. Ne znam, Ovo su kao neke tu Pa, meni je ovo top. ja sam poljubio sve što se tiče glavnog jela, ali te tulumbice nisam mogao.
Kako rastu deca? Sistem te laže. Dunja, šta tražiš? Tražim neku pesmu da stavim na story. Moja baka. Keep coming, keep coming. Hey, hey. Having you and the sentence. Nisam ništa ni videla. You waste some time, huh? There's nobody else to go. Yeah. Idemo prema moru. Isn't this fun? Faster, faster. That would be fun too. So could have gone this much. Evo, dobili smo besplatnu knjigu. Tamo da imam šta da čitam sutra u autobusu. Zajedno misliš da čitamo? Pa ti će gledaš filmove. The Good Earth. Dunja, šta kažeš, kako je? Pa ne znam, nisam probala. Ajde, šta kažeš? Pa da, to je taj stari trg. Pošoljici. Šta piše? Kad će prestane kiša? Sad će prestane. Sad će da ne stane. Sad će da ne stane. Ting. Ja imam tremu. Za autobus? Zato što pada kiša. Da, ima da iskisnemo. Navodno staje za sat vremena, znači pola 11, a mi u 10 moramo da izađemo. Da li ćemo tih pola sata iskisnuti ko mišljenje? Smo se spakovali. Jesmo. Ćeš da ih uvijemo malo u fol.